Dame i gospodo, dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Ako pratite Instagram nalog Vanja Milva, onda znate da je moja današnja gošća, sem što je fantastična glumica, jedna od najlepših glumica na našim prostorima i fantastična kuvarica. Vanja Miličić, kod mene danas u emisiji Mr. Kitchen. Vanjice, zdravo. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Kako ti prijaju sve ove pohvale? Volim, volim. voliš, ali to nije ništa slučajno. Ti si zaista važiš za jednu od najlepših naših glumica, i to ne bez razloga, apsolutno. Ali u kuvarstvu si već neko duže vreme, imaš taj svoj Instagram nalog i nekako to ti jako dobro ide. E pa sad, zemlja je bila usijana lopta. Ja ću opet ponoviti, prosto ako mislim da to neko ne zna, a vidim da znaju svi, da si uglavnom ti zaslužan za taj moj Instagram profil, pošto se ja bavim kulinarstvom kao i svaka prosečna domaćica u Srbiji od rođenja. A ovo je nekako bio u stvari početak jedne lepe igre. I još uvek to traje i nadam se da će se pretvoriti u nešto mnogo zanimljivo. Ja, znaš šta je meni sjajno kod tog tvog naloga? Ja mogu tamo da nađem neke super recepte koji su vrlo zanimljivi, koje ne znam, koje prvi put učim od tebe, ali mogu da nađem i neke najprostije varijante za recimo početnika kuvara ko ne zna kuva, dođe kod tebe na nalog i kaže, ej čoveče, stvarno ovo se ovako jednostavno i lako pravi. Pa da. U suštini, kako da kažem, ako postoji koncept, a ne postoji, to je više nekako moja svakodnevica. To je prilagođeno svakoj ženi koja ima decu, koja ima posao i koja nema baš mnogo vremena da kreira u kuhinji. Dakle, za nekog ko mora da isporuči ove tri obroka i dve užine dnevno. Tako da, nekako ne znam, ja sve što napravim, to fotografišem i okačim. Moj muž stalno pravi šale na moj račun i kaže, nisam u poslednje vreme ništa jeo, da nije slikano. A da nije hladno. Prvo se skuva, pa se slika, ohladi se i onda čovjek jede hladno. E sad, pošto je moj posao takav, naš posao takav, da u stvari nekad imam mnogo slobodnog vremena, nekad ga nemam uopšte, to je takođe prilagođeno i za ljude koji imaju takvo radno vreme, fleksibilno radno vreme. Tako da nekad kad imam vremena, onda se zaista tome posvetim, onda tu idu jela kao što su sarme, slavarski kupus i sve to što ide, zašto treba vremena, tako neka pečenja i tako dalje. A ovo drugo je, kako da kažem, instant kulinarstvo, do pola sata maksimum. A znam, ja volim i one tvoje specijalitete, kad nas počastiš nekim crnogorskim specijalitetima, rođena si Podgoričanka, a pozdravljamo i naše prijatelje koji nas prate putem Nova M televizije. I evo, sunarodnica, da tako kažem, opet po drugi put u emisiji Mr. Kitchen. Ja ću sad da ti pripremam jedan super smuti. Jesi spremna? Spremna sam. Evo na mom stolu vidite i namirnice koje su potrebne za napitak Zalazak sunca. Ja sam ga tako nazvao zato što, kao što vidiš ovde, imam nekako sve ove boje koje podsjećaju na Zalazak sunca, zar ne? Malo narandžaste, malo žute, malo crvene, malo jagoda, malo paradajza, što je malo neobično da se stavlja u smuti, ali vidjet ćeš, bit će jako, jako dobro, obećavam. A pošto pretpostavljam ti si iz tih krajeva gde ima puno sunca, jel ti nedostaje sad u ovim zimskim mesecima malo vitamina D? Meni generalno nedostaje sunce. Ja sam žena mediteranka kod nas. Nikad nije bilo snijega, nikad nije bilo tako zime. Da. U Podgorici je uvijek znao taj sjeverni vjetar da duva. Što volim kad pričaš tako. I on uglavnom, ako pređe treći dan, duva sedam. Ako pređe sedam, onda je kraj. E, sad ću samo da smutim sve ovo. Ajde. Zalazak sunca za Vanju Milačić, moju divnu koleginicu, gošću. Kako lepo izgleda. Predivno izgleda. I onako citrusno miriše, ne znam da li osjećaš, ali ja ga mirišem, mirišem već odavde. Prelep. Dobrodošla još jednom u Mr. Kitchen. Baš je letnji, osvežavajući napitak. Divan. I odličan je. Spremni za kuhinju? Apsolutno. Ajmo da kuvamo. Sad ćemo pripremiti za početak jedno vrlo jednostavno jelo. Da. U pitanju je šta?
Pa u pitanju je, ja to zovem ne tako dosadna piletina, pošto uglavnom, kako da kažem, najčešće spremano meso kod nas je piletina. Ovo je nešto vrlo jednostavno, a u suštini je u ukusu drugačije. Odmah gledamo namirnice za ovo neobično jelo. Pileći bataciju u aromatičnom sosu od meda, Vanja Milačić danas nas je počastila svojim prisustvom, a boga mi će i jelom. Šta je prvi korak koji treba da uradimo? Dakle, treba podeliti. Čisto, mogu i ovako ucelo, dobro. Ali mnogo je bolje, zato što se... Gde je ova kosnika? Evo ga, evo je. Bolje je tako kad se prepolovi i onda uđe u pore. Da, malo se zareže. Taj božanstveni ukus, tako je. A i na neku foru se brže spremi. Pa da, čim je komadi manji. Sad nam treba jedna posudica gde ćemo da napravimo taj sos. Dobro, evo ja ću ti dati jednu činicu, evo ovako nešto. Dakle, treba nam soja sos. Dobro. Treba nam senf, trebam jedna kašičica. Senf, evo jedna kašičica stiže. Jedna kašika. Da. Dobro. Jedna, znači, puna kašika senfa. Pa, zavisnosti od količine mesa. Dakle, za ova dva bataka nam ne treba ovoliko, ali nema veze, napravit ćemo ceo taj sos. Treba mi malo maslinovog ulja. Malo maslinovog ulja. Dakle, prilično jednostavan sos. Ovo je vrlo dostupno, sve namirnice koje stavljamo su dostupne. Tako je, dosta. Dobro. Onda treba nam med, kari ćemo staviti prvo. Kari. Nek ide toliko, na primjer. Mogu bi dosta karija. Tako je. To je zbog one božanstvene žute boje koja... Kasnije, onako, kada je lepu koricu. I treba nam med. I treba nam med. Evo ga, med. Hoćeš ja da ti sipam med? Hoću. Koliko treba meda? Slobodno sipaj. To je otprilike to, jel da? Tako. E, tako. I evo imaš ovu sada, ako hoćeš s ovim... Ja ne znam s tim da se ponašam. Evo, sad će... Ne znam s tim da se ponašam. Ja, reci mi ovako, kad pričamo već o kuvanju, znaš šta, radila si mnogo predstava. Za mnogo predstava si dobila i divne nagrade. Nagrađena si najbitnijim nagradama u srpskom glumištu, i Sterinom nagradom i nekim drugim lepim nagradama. Jel nekako, evo ja pričam iz svog iskustva, nekako posle 20 godina bavljenja glumom, neka ti dođe i kažeš, o dobro, malo sam umoran, daj malo sad otklon, daj malo kuvam. Jel ti došlo to, ono, jel ti imaš te fore? Nemam. Ne umoriš se? Ne, umorim se naravno, ali hvala Bogu pa taj umor nekako traje kratko. Ostalom znaš po sebi. Jeste. Nekako mi koji smo inficirani glumom... Glumom nema šans. Koliko god da smo umorni, možemo dalje. Možemo. Ja nekako uvek mi dođe kao zadatak da te granice koje već imam, koje sam mislila da su apsolutno nedostižne, uvek dođe zadatak, pa se te granice pomere. Opet se pomere. Naravno. Evo, stavljamo ovde i piletinu, je li tako? Ma da, sad ćemo, možemo da uvaljamo, možemo i da, evo, to recimo treba izgledati tako. Dobro. I pošto već ima ulja u ovom sosu, ne treba ništa kao podloga. Tako i samo se stavi. U principu mogli smo da ostavimo i da se marinira to nekih 15 minuta, ali ovako je sasvim u redu, zar ne? Može, suštinski može, nisam nikad probala, moram da priznam. Vidi kako lepo miriše. Pa da, bude onako meso mekše, bude malo ukusnije onako kada se marinira, ali generalno mi smo sad u televizijskim uslovima, vi znate kod kuće možete nekih 15-20 minuta ostavite u marinati. Da, ovo divno izgleda već. Jeste. I lepo će se karamelizovati zato što smo stavili unutra i med. Tako je. Pa mi je to onda kolega. I med daje tu slatkoću. E sad, ja moram priznati da kad god pečem piletinu, na bilo koji način, i kad ide onaj klasičan recept, pa staviš onom preko maslinovo ulje i začine i tako dalje, ja uvek kad skinem taj poklopac ili foliju ili kesu, ako pečete u kesi, uvek preko stavim med i onda zapečem. Ja volim tu pileću koricu kad ima taj slatkasto slani ukus, to mi je nešto najlepše. Dobro. E, mi smo danas odlučili da vam pripremamo ovo glavno jelo, pripremat ćemo vam jednu salatu, a i pripremat ćemo jedan slatki desert. A što se tiče nastavka ovog jela, evo ja sam već počeo da sada seckam ovaj luk. Isto jedna vrlo laka i jednostavna varijanta. Prvo ćemo izdinstati luk u jednom tiganju ili ovako jednom voku.
kao što je ovde slučaj. Stavit ćemo malo maslinovog ulja kako bismo lepo izdinstali luk. Vidjet ćete, vrlo je jednostavno, ali vrlo ukusno i zdravo. To je ono što volim. Znam da ti si hedonista, rekla si u jednom intervjuu, kažeš, znaš šta, ja uopšte toliki sam hedonista što se tiče hrane da se ne ustručavam. Ja jedem sve ono što mi dođe pod ruku, da ne kažem tako. Jel da? Ne smem da kažem javno, a i deca su mi tu. Volim ja i nezdravu hranu, da se razumemo. Dakle, to je ono... Kad dođe taj neki period težak, čim osetim potrebu za ono, junky foodom, znači... Odmah. Da to treba sebi da ispunim. Tako je. Da se ti demoni prosto ne razviju. Tako je, to je ono. I znaš šta, ljudi tako bespotrebno sebe muče sa tom nekom samo zdrava hrana, zdrava hrana. I uđeš u taj začarani krug gde ti ono, prosto si nezadovoljan sam sobom i svim ljudima oko sebe zato što sebe mučiš. Ne treba se mučiti, nego sve je umereno prosto, ljudi, to je sasvim normalno. Stavljamo ovde i beli luk, a potom ćemo staviti ovde... Hoćemo ovo staviti u rernu. I hoćemo. Na koliko ide? Pa ide, sad ne znam. Odokativno. Pa recimo na 220. Stavi na 220, jedno 15, 20, 30 minuta do 45. Da, može i do sada. Ali ne treba, šalimo se naravno, ne treba više od recimo nekih 20-ak minuta da se piletina ispeče. A pošto sam izdinstao luk, pravimo prilog naravno za sve ovo. Pravimo jedan prženi pirinač. Mogli smo da dodamo recimo ovaj prženi pirinač i soja sos ili recimo neki kari. Možda ćemo malo kari da stavimo. Moćeš malo soja sosa? Pa može, malo i soja sosa, malo mrvicu. Da se kreira. Nekako ja volim kada imam jedno jelo koje je intenzivno obojeno... Stavi i kari. Kada imam jedno jelo koje je intenzivno obojeno, onda gledam da ono drugo jelo bude neke druge boje. Ali evo... Pa dobro, nije intenzivno obojeno, ali malo. Ali dodaće fantastično aromu. Voliš ove indijske začine, arapske začine? Volim sve. Voliš sve, jel da? Šta najčešće koristiš u svojoj kuhinji od začina? Najčešće koristim crveni biber, moram da priznam. Može se griti onako, da. Osim ovih osnovnih stvari. Aromatičan je vrlo. Kupna, morska so. A zeleni biber? Zeleni biber volim, ali ga ne koristim često. Ali ono što sam našla, našla sam talmud biber, to je citrusni biber. On je intenzivno crne boje, a ima ukus grape. Čekaj, je li to onaj biber koji je dugljast? Nije. Pa ne znam sad kakav je izvorno, ali ja ga imam onako zrnast. Zrno je, ali nije pravilno zrno. Kao da ima neko ispupčenje. Božanstvenog je ukusa. Talmud biber. Talmud, probat ću da nađem. Možeš da mi dodaš samo, molim te, povrće još. Ovo? Tako je. I možeš da sipaš povrće odmah. Ovako? Možeš sve da sipaš. Slobodno sipaj sve, da ovo bude jedan prženi pirinač sa povrćem. E sad u ovo možete recimo da dodate i jaje, pa da imate taj klasični pirinač kineski sa jajima i sa povrćem. Dodali smo, ne moramo, dodali smo soja sos, pa nećemo baš da zasolimo, ali ćemo malo dodati i bibera. I ovim je prilog za našu piletinu gotov, a mi možemo odmah na naš drugi recept. U pitanju je salata na vanjin način. Idemo, gledamo namirnice. Da bi žena bila lepa, treba da ulaže u svoje obrazovanje. Ja sam pročitao da je to savet koji je tebi najvredniji, koji si ti dobila. Jel možeš da mi pojasniš od koga, šta, kako, kad? Ne mogu da kažem da je najvredniji, zato što sam u životu imala božanstvene žene oko sebe, koje su umele i tekako da me usmeravaju u mnogim oblastima. Ali jedan od dragocenijih saveta koje sam dobila na početku svoje karijere je od Branke Petrić, s kojom sada imam tu čast da igram zajedno u predstavi Ivanov u Narodnom pozorištu. Ona mi je, ja mislim da sam imala nekih... ono, sveže napunjenih 20 godina. Mala si bila. I ona se toga ne seća da mi je rekla, ali ja sam to upamtila kao nešto onako svetleće u tom periodu svog života. I rekla mi je da bi bila, mnogo si lepa,
Da bi žena ostala lepa, treba da ulaže pre svega u svoje obrazovanje. Ali to je stvarno divna rečenica, stvarno divna rečenica. E, ali kad smo već kod lepote, moram da te pitam i jednu stvar. Pročitao sam negde da si rekla da nikad ne bi dozvolila sebi da izgledaš neprirodno, što će reći da nikad se ne bi podvrgla nekim glupostima kojima se žene sad masovno... Pa vidi kako godine idu. Menja se i mišljenje. Da ti kažem nešto. Pre neki, to sam sinoć pričala u pozorištu. Dakle, dobro, ovo je sad oblast moje intime. Reci. Dakle, neki PMS, onako, najgori dan. I gledam se, znači, otečena sam, imam neke podršnjake, kapci se spuštaju, lovim sebe, kako kažem. Pa dobro, mogla bi malo da podrem ove kapke. Kako vreme pobija sve što kažemo. Pa vidi, ja ću uskoro napuniti 42 godine. Nisu to male godine. Ali si ti žena koja se neguje zaista, koja brine o sebi, koja prosto... Ja ne brinem o sebi onoliko koliko bi trebalo. Dakle, moja priroda je takva da nemam potrebe. Dakle, sve stane u mojih 15 minuta dnevno. Iskreno, ja ne idem ni na kakve tretmane. Imam tu takvu genetiku, prosto moji su ljudi s Mediterana. Dakle, moja mama nema bore. Dakle, kako da vam kažem, prosto mi je takva genetika i imam tu sreću. A mi smo sad napravili, u stvari pravimo jednu fitness obrok salatu, kako bih rekao. Ja mislim da je prilično fitness, sem tog sira, ali sir, bože moj, šta sad? Vidi, sir na moju dušu. Apsolutno. E, stavljamo, dakle, rukolu unutra, ali mogu da krenem da mešam sve u salatu, jel da? Hoćeš da sečeš ovo, kako si rekao? Možemo da istepkamo, ako hoćeš, a možemo i da... Ma da. Sve što jednostavnije je brza varijanta za brzu salatu. Tako je. Sva jela koja danas pripremamo su brza i to me raduje. Dakle, umjesto te rukole može da ide i baby spanać. Dobro. Može da ide i ovaj matovilac. A matovilac, molim vas, pazite sa matovilcem, zato što on dolazi iz porodice Valerijane, te ako uzmete malo više matovilca, postoji mogućnost da će malo da zaspete. Dakle, samo matovilac stavite u salatu. Recimo, njega možete da jedete, odličan je pred spavanje. Ako želite miran san, samo matovilac jedite i bit ćete mirni. Onda stavljamo sir. Pretpostavljam da i ovo ide na kraju ili odmah. Nek ide na kraju. Badem i idu na kraju, dobro. Nećemo mešati salatu, tako da... A nećemo mešati salatu? Nećemo mešati salatu. To je prilika... Kad se uzima, jel? Kakve ovde imamo ove... Jel ih isto seckamo, jel da? Pa vidi, može i ne mora. Ja to ne činim, ali ajde sad, pošto smo... Da, možemo, kao na pola, kao naš. E, a ja volim isto to, ono kao kad stavljaš namirnice u jelo, da prosto osjetiš namirnice. Tako je. Kad su previše sitne, pa kad ne znam ni šta jedem, nije mi nešto baš drago. Da. Potpuno je nebitno šta god. A ove mi izgledaju prilično dobro. Šta god. Prilično dobro. Pa možemo mi to sve ovako da ti ja kažem. Tako je. Ma da. I sad preko svega toga stavljamo... Ide nar. Nar. Ja nar stavljam u sve, moram da priznam, što zbog boje, što zbog ukusa. Aha. Ali pre svega zbog boje. Dobro. Naše komšije ga zovu Šipak i došla mi jedna koleginica. Šipak, to kod nas se ne gleda. Jel tako? Došla mi koleginica i traži Šipak. Ja kažem, nemam Šipak sad, šta ti je Šipak? Kaže, evo ti ga Šipak i pokaže na nar. Tako, mi smo brali Šipaka ono kad smo bili mali. A, dobro. Stavljamo i malo himalajske soli. Malo više. Malo više himalajske soli. U maslinovo ulje, dakle, u sve, što više maslinovog ulja, to bolje. Pogotovo ovako u ove salate. I hoćeš malo bibera? Mrvicu. Mrvicu, crnog bibera. Dovoljno, ništa dalje. Dovoljno je, ništa citrusno, ništa aceto balsamiko, ništa, ostavljamo sve ovako klot. Sve ovako, stavit ćemo malo žutog šećera ili brown šećera, kakvog imate. Zato što ta rukola, kad se pomeša sa šećerom, ovim brown šećerom, ona izgubi gorčinu u ukusu. I to je predivna stvar. I onda pomešaš sve sa šećerom i bude sve fantastično. Stavit ću još malo ulja preko. Čisto taj šećer da se nekako... Salata je gotova. Evo ga. Mi ćemo je servirati kasnije na jedan poseban i lep način. Malo ćemo je doterati, a mi smo već sad spremni da idemo i na naš treći recept. Ajmo. Čoko, kornfleks, kuglice, Vanja Milačić i Slobo Stefanović spremaju danas jedan super specialitet. Ovo moram da kažem da smo smislili nas dvoje, tako da zaista je originalan recept. Vanja, koliko ćemo čega da stavimo? Odokativno. Odokativno. Može. Čekaj.
Evo, imamo ovde jedan čokoladni konfleks. Da. I možemo, recimo, da napunimo do jedne trećine toga. Mislim da ćemo napraviti nekih, recimo, desetak kuglica. Tako, ne neku veliku. Ne, ne. Je dovoljno ovo? Ja mislim da je to dovoljno. Ajde. Pa ćemo dodavati prosto da zgusnemo smeso onoliko koliko nama treba. Stavljamo i malo kikirikija za taj neki orašast ukus. Kokosovo brašno. Kokosovo brašno. Kako ovo lepo i lako ide kad nas dvoje, sve u tandemu. To. Čekaj, još malo, još malo. Jeste. I dodat ćemo i ulje. Ovo je može kokosovo ulje. Da. I dodat ćemo i topljenu čokoladu unutra. Još malo. I još malo, da? Da. Voliš čokoladu? Obožavam. Pa ko ne voli? Pa ko, jo, ja obožavam. Ja prvi. I sad ćemo sve to lepo da izmešamo. Aj. A da treba još malo... Sad ćemo da provjerimo šta smo radili. E, to je to. Gotovo je, dobili smo smesu koju smo trebali. Evo, ja ću da stavim rukavice za svaki slučaj, kao da se to ne lepi za ruke. A ti si rekla da ne koristiš rukavice. Ja ću da odložim ladno oružje. Ladno oružje i da krenemo u stvari. Ja ne umem s rukavicama. Jel da? Iskrena da budem. Niti umem da okopavam baštu s rukavicama, niti ništa. Dakle, ja moram da imam dodir. Sve samo s rukama. Znaš šta, ja isto volim, ali za ove kolače, da se ne bi lepi... Vidi ga kako je to sad lepo. Da se ne bi prosto lepile za ruke ove kuglice. Lepo ih ovako samo... Vidi, funkcioniše i ovako. Pogledaj kako je dobro. E, jako sam zadovoljan. Baš su dobro ispale. Naravno... Podešavate u stvari ukus i gustinu ovih kuglica tako što stavljate kokosovo ulje više ili manje, a mogli ste recimo da stavite i recimo 3-4 urme pa da dodate još nešto malo slatkoće u ove kuglice i onda to bude zaista savršeno. E, kako si zadovoljna kako smo servirali ovo jelo? Ja mislim da smo mi danas uradili ozbiljan posao. Neplaniran ozbiljan posao, ali vrlo lako, vrlo jednostavno. Ja bih rekao zdravo. Apsolutno. Ja mislim da sam ja potpuno zadovoljan, a i ti bi trebala da budeš zadovoljna. Prezadovoljna, tako da mi možemo odmah da idemo na save dana. Ako ste prosuli vino na košulju ili na stolnjak, pokušajte da ga uklonite 3% hidrogenom. I evo ga. 3 brza, laka, jednostavna jela. Efikasno vreme smo utrošili, nismo ništa utrošili od vremena. A gledaj gozbu. A ovo mi je recimo trebalo možda najviše vremena da se peče nekih 20 minuta, ali priprema sama je 3 minuta. Da. Zaista si nas počastila nekim super jelima. Šta se dešava novo kod tebe u životu što se tiče na poslovnog plana? Pa evo, počelo je emitovanje serije Mamini sinovi na TV Prva svakog radnog dana i ostalo su predstave u Naru, bila je premijera predstave kad je Niče plakao u ustanovi kulture Vuk Karadžić, režija Goran Jeftić i to je divno prošlo. Goran Jeftić je počeo da režira? Da, da, pa ne, ovo mu je druga već režija. Sjajno, pa svaka čast. I režira i glumi, tako da to je bilo fantastično. Ostalo su predstave Narodnog pozorišta, Balkanski špijun je, to je nešto novo to je urađeno. Da, Frida Kahlo, već 13. sezona, Ivanov, dakle sve idu na kartu više, Zli Dusi, Seksualne neuroze naših roditelja, velika drama od skoro. Šta ti je najdraža uloga od svega toga što sad trenutno imaš? Pa ne znam, ne znam, ja sve volim. Ja nekako volim sve svoje podličnosti. Kako da kažem, ne mogu sad da kažem da mi je neka omiljena ili manje omiljena. A je li imaš neku predstavu koju, ja ne mogu, večeras nemam. A ja imam. Pa dobro, izvini, ali nemam. A šta ću? Imam tu sreću da igram u odličnim predstavama, sa odličnim rediteljima, sa fantastičnim kolegama. Predstave koje su dugovečne i koje idu na kartu više, u kojima zaista uživam. Iskreno da kažem, imala sam iskustva razna za ovih 22 godine bavljanja pozorištem, ali nekako sam... I mnoge uloge si i odbila, to znam. Mnoge uloge sam odbila. Ali generalno, karijera se pravi i na odbijenim ulogama, ne samo na... To ja mislim, apsolutno. I ja mislim da si prave stvari uradila. Ali evo, što sam starija, sve više uživam u svemu, a posao je jedan veliki deo. Da, divno je što uživaš i u kuhinji, divno je što si bila moj današnji gost. Hvala ti. Ja ću te uvek zvati. Toliko si divna da ću uvek da te zovem. Molim te, zovem. Hvala ti puno. Hvala.
Vidimo se i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijatno. Stalno slušamo o dijetama, o balansiranoj ishrani, toliko saveta i toliko mišljenja o ishrani. U jednom se svi slažemo da je šećer veoma štetan za naš organizam. Ja sam zbog toga danas odlučio da posvetim čitavu emisiju slatkišima, ali bez šećera.